нешто сам видела. Јас сум дома само и неко правило, видите, неко за правило стварно плазно. Видите сад, отлично. Видите ту, сета сам сама, отлична, ни правилна, ни ништа. Šta je ovo, ljudi? Šta je ovo? Ljudi, oh my god, ljudi, ovo je mnogo sprazno. Ljudi, danas niko je domu, da znaš. To pravilno našla sam koli. Vidi ovo, pravilno. Sad ću odem tu babu i da vidime što to radi tamo nešta. Da vidimo. Neka pravilna, ni što mnogo izgovoreni, niko nema domu. I baba mi počinala. Ne, u stvari. Šta je ovo? Ljudi! Šta je ovo? Ljudi! Pravosno ljudi! Ljudi, danas mnogo pravosno stanalo. Šta je to, ljudi? Nekadska svaca, no upravo nisam. Šta je ovo? Lokom. Šta je ovo, bre? Hasnika. Šta je ovo, bre? Mnogo bre da čujem. Plavci. Šta je to? Šta je to? Plaven nikak. Kanče. Ni plavna ugljič masla. Ovo sam danas klučina, ne možem da ispadnem, verujte. Verujte, bez banci. Stalno isnik.